Odanda su i košarkaši Loznice na terenu, znači počele su pripreme za novu takmičarsku sezonu. Tako je, večeras smo mi krenuli, to jest uveče, jutros. Nismo još kompletirali celu ekipu, dva igrača nam fale, doći će u sredu, tako da u sredu ćemo biti kompletni na treninzima. Neki plan i program rada je da treniramo ovde u Lagatoru, imat ćemo neku teretanu pre podne, trenat ćemo dva puta dnevno, bar dve nedelje sigurno, svaki dan, plan nam je da odigramo i mislim 7 ili 8 prijateljskih utakmica, zavisno se od stanja igrača, tako da u principu to je to. Nova sezona, nova liga. Tako je, mi smo novajlije u ovoj sezoni. Trudit ćemo se da ostavimo najbolji utisak, što bolji utisak. Mislim da imamo kvalitet, koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Koliko poznajete ligu? Pa ne poznajemo ligu, poznajemo samo neke pojedince koji igraju u određenim klubovima, ali mislim da će to biti sve jasnije posle 2-3 kola. Da budemo mi imali neki video materijal i ostalo. Pretpostavljamo da će igrači morati da treniraju naporno. Vidi se još po prvom treningu. Da, krenuli smo malo žustro. Iznenađeni smo jer liga počinje 30. septembra. Neke naznake smo imali da će početi 15. oktobra. Pomerili smo to za 15 dana, tako da ćemo pokušati da u ovih 6 nedelja odradimo što više posla i da spremimo da čekamo početak prvenstva. Poruka za ljubitelje košarke u Loznici? Pa da dođu da nas podrže u što većem broju i mi ćemo im, nadam se, vratiti na najbolji način. Igrači da budu zdravi, a trener da skupi što više bodova. Srećno! Hvala.